Mnogi vinogradarski krajevi slave Svetog Trifuna kao svoju krsnu slavu, a udruženje ljubitelja vinograda i voćnjaka Srce Šumadije zajedno proslavlja ovu slavu svake godine kod drugog vinogradara. Ove godine domaćin 13. susreta proizvođača ljubitelja vina bio je vlasnik poljoprivrednog gazdinstva u Banji Dragan Mijajlović. Najprije je uz sasluženje sveštenika sečan slavski kolač ukrašen motivima iz vinogradarskog života. Mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u iskušenja, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Mučenik Tvoj Gospodi Trifun, vostradani svojim vjenec prijatne tljeni od Tebe, Boga našeg. Imlja jaj Bog rijepo svoju mučitelje ni izloži, sokruši demonov nemošni, a dezosti. Ne Svetoga Duha, Amen. Oca i Sina i Svetoga Duha. Je Hriste Bože apostolov pohvalom, mučenik obradovani je, iže propovje Trojica jedino sušnaja. Sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, vostok imja jemu, jego že veličajuše djevu blažaje. Hristos posred nas i jeste i biće. Tako je, neka je na zdravlje, neka je srećna slava. Čekaj, kako smo zlomili? Tako, da. Okej, zdravlje. Vinogradari na dan Svetog Trifuna idu u vinograde, orezuju lozu i vinom zalivaju čokote. Tako je bilo i danas. Domaćin slave Dragan Mijajlović ispoštovao je ovu tradiciju. Sveti Trifun za vinogradare i vinare je otprilike prelom sezone, znate ga, otprilike posle Svetog Trifuna, mada je klima se promenila, ovo sad neke vrlo nesvojstvene i leta i zime, ali otprilike posle Svetog Trifuna već može da se krene sa radovima u vinogradu koji u suštini traju do posle berbe. Znači, rad u vinogradu je svaki dan po ceo dan od proleća do jeseni. Tako da otprilike druženje, razmjene iskustava, priprema za novu sezonu, probanje vina, ko je proizvođač vina i tako dalje, da vidimo gde smo, kakva je godina bila i tako dalje i tako dalje. Koje sorte vi gajite i koliko je star zasad? Ovo je peta godina zasadu, dominantna je sorta Merlot, jer takvo je podneblje, takvo je zemljište, tako je analiza Poljoprivrednog fakulteta u Zemljinu definisala da je najbolje uzgajati sortu Merlot i jedno 10% Cabernet Franc čisto zbog kupaža, jer Merlot zavisi od godine, nekad mora da se kupažira, nekad može da ide sam u prvo glavno vino i tako dalje. A koliko je ovaj posao isplativ, Mijajlović kaže. Obzirom da je ovo meni tek dve berbe da sam imao, ja iskren da budem, ne znam da li je ovo pravi potez, ali je dobro za srpsko vinarstvo i za srpsku scenu vinsku da ima što više vinarija i mislim da je budućnost ovim malim, ja ih zovem obično butik vinarije, znači to je neko kapaciteta od 5 do 10 hiljada litara na godišnjem nivou. I mislim da je to ono što srpskom tržištu i srpsko vinskoj sceni treba i što će u suštini dati kvalitet. Vinarstvo i konzumiranje vina se poboljšava iz godine u godinu i to je dobro. Jer mi stvarno kao nacija nismo imali u zadnjih godina neku kulturu, ali pijenja vina i uzgoja, ali pomera se na bolje, isplativost. Mogla bi država malo više da pomogne sa subvencijama i tako dalje, odnosno bar da brže te isplate subvencije i veće po količini novca budu. A koliko imamo kulturu pijenja domaćih vina? I tu je trend u poboljšanju, bar koliko se razume, ja sam završio školu za somilije, pa nekako iz te priče sam krenuo ovu priču o vinogradarstvu i vinarstvu i tu se poboljšava i sve više i više se okreću naši domaći, a vidim da i stranci dolaze generalno i da cene vrlo naše sorte. Jer znate šta, u staroj Srbiji i tako dalje bilo je kroz istoriju, mi smo imali kulturu spravljanja od naših autohtonih sorti vina, ali to što se u zadnjih recimo 100-150 godina malo izgubilo, to je druga stvar, ali u suštini kreće sve na bolje. Bog je čoveku poklonio vino, a ostala pića čovek je pravio sam ili ih mu je đavo dao od onoga što je ostajalo od vina, od komine je pravio rakiju kako bi doskočio Bogu. Vino je najbolji
poklon koji je priroda čoveku poklonila.